I ćao svima, evo nas ponovo u Serbian Gameplays i ovo je naša treća epizoda Minecraft preživljavanja. U ovoj epizodi pravit ćemo neku mini farmu, znači ono, malo pšenice i tako to. U prethodnoj epizodi izradili smo ovu kuću od peska, pošto nam je u onu prethodnu kuću koju smo napravili creeper razneo. Tu imamo neke stvarčice u inventoriju, znači treba će nam ovo. I hajmo da krenemo, znači ićemo u potragu za travom, jer iz trave se dobija seme za pšenicu. Evo ovdje malo trave. Također ćemo i neko drvo da stavimo dole. Gdje ode ona trava? Šta je ovo, nema nigdje trave. Svašta. Daj mi trave. Evo je trava. Dobra je. Ništa. Imamo ovdje malo šećerne vune. To će nam biti od koristi. Imamo 3 šećerne vune. Tamo imamo dosta trave. Hajmo da potražimo. Ništa, šta je ovo? Evo ga jedno. Ovdje ništa. Ja ne mogu da verujem da nemamo ništa. Jedno samo. Svašta, nema trave, ljudi moji. Našli smo jedno seme, malo šećerne vune i to je sve. Užas. Pa šta da radim? Ajde, nađi neku travu, jevo. Volki svet, nema trave. Ništa, ajmo onda dalje malo idemo, nemamo druge. Idemo samo pravo, pa ako naiđemo na nešto. Evo trave, evo je ovdje. Gle, opet ništa. Evo i drugo. Imamo tek 2. Imamo i pečurke, to je dobro. Evo malo pečurke da uzmemo. Tako. Dobro, evo, naišli smo malo na travu. Konačno. Konačno, trava je. Tu ništa. Evo i ovdje. Još jedno. 4. Imamo 4 semena. Ne znam, u starijim Minecraft verzijama mnogo je bilo lakše naći seme. A u ovim novijima nešto to mnogo teže ide. Ali dobro, imamo 4 semena, 3 šećerne vune i 3 pečurke. Odlično. Ajmo mi sada se vratimo tamo da uzmemo ovaj cvjetić. Imamo i ovdje malo trave. Ništa. Da nam je kuća sad je. Evo je ovdje, mislim, tako. Ne, nije tu, znači da je s ove strane. Jeste, tu je. Super. Ajmo mi to sve da stavimo. Ovdje nećemo. Gdje možemo da
stavimo sve to. Ajmo ovdje, ali prvo ovo da sklonimo. Moramo da napravimo još jedan našov, znači ovaj nam je otišao. Da nemamo ovdje možda, ne, ajmo, znači treba će nam ovoga. I ajde napravimo kamen jašo, bit će nam mnogo bolje. Tako, on je izdržljiviji. I hajde da krenemo. Imamo znači sad malo zemlje. Sad nam treba motika. Koliko imamo? Imamo 4 semena. Ajmo mi to ovdje ovako da stavimo. To. A šećernu vunu, da vidim da je možemo. Za šećernu vunu nam treba voda. Sad mi kofu nemamo. Tako da, hajmo šećernu vunu mi da stavimo negdje blizu vode. Znači, evo, ovdje ovako. 3. Tako. Pa kad naiđemo ovamo na vodu, mi ćemo je premestiti tu. Evo još trave. Znači, našli smo još malo trave. Ništa. Šta da radimo sad, čovječ? Nemamo nikakve kofe da uzmemo malo vode da premestimo, a mi onda da tražimo još trave, da bi našli još malo semena eventualno. Treba će nam ovo. I pšenica će vjerovatno mnogo brže da raste kad pored nje ima vode, ali šta ćemo, tu smo, nema vode. Nemamo kofu za vodu. Ajmo mi sad da probamo malo drveta ipak da nađemo. Šta je ovo, nema ni drveta. Imamo li mi mač kod sebe ako najde? Joj, nemamo ni mač. Da vidite sad najde neki creeper, skeleton, nešto, pa mi smo ga gotovi, onda. Ja, ne mogu da... našli smo jedno drvo, dobro je. Hvala Bogu. Aj, bar još jedno. Bar još jedno, ajde. 3 smo našli, odlično. Ajmo da se vratimo sad. Tamo, kući. I da posadimo i drva. Ovako. Treba će nam zemlje. Zemlje imamo dovoljno. Ne. Šta uradi? Zemlje imamo. Gdje ćemo mi ovo drvo? Ajmo mi drvo stavimo ovdje. Znači 3. Ovako. U stvari, treba samo da ostavimo za jedno drvo. Znači tu jedan i tu jedan. Između stavimo pesak da to izgleda lepše. I stavimo, imamo 4 drva. Znači, ovako. Znači posadili smo i drvo. Imamo dosta. I ajmo i ovo da stavimo ovako. Motiku. To. Znači nemamo više, ja mislim, semen. Imamo pečurke. Da, to je dobro. Ajmo njih da stavimo. Ovdje ćemo da ostavimo prostor za vodu. Kad naiđemo na neki metal u jednim od sljedećih epizoda. Ne! Tako. Koliko imamo? Imamo 3 pečurke. Njih ćemo mi lepo staviti ovdje, ovako. Šta evo, neće nešto. Možda i ovdje mora... Ne, drvo bre. Ne, gdje možemo staviti pečurke? Izgleda da nisu za... Da ih ne možemo ponovo posaditi.
Ništa, onda ovdje imamo mjesto za šećernu vunu. Pšenica je počela da raste, to je odlično i ovo je isto već promijenilo boju. Pšenica je počela da nam raste, to je dobro iako nema vode. Ajmo ovdje da napravimo mjesto za šećernu vunu. Ode i ova, joj. Da vidimo kako ona napreduje. Ništa se nije promijenilo koliko ja vidim. Ajmo malo cveća ipak da stavimo. Da ukrasimo malo. Tu imamo 7, znači imat ćemo dosta. I evo ga cveće. Ovako. Eto, malo smo ukrasili. Šta još imamo? Imamo još jedno drvo. I polako se smrkava. Ajmo i ovo drvo da stavimo ovdje negdje. I ovaj pesak. Ovako. Ovaj cvet nam više neće trebati. Imamo grudvi. Znači, to je neka, da je nazovemo mini farma. Prvi deo. Znači, posadili smo malo pšenice, koje drvo i šećerne vune. Nismo imali mnogo ovih semena zato što nismo mogli da nađemo. Polako se smrkava, bolje da ulazimo u kuću. I neke stvarčice da ostavimo tu, hrane imamo. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu Minecraft preživljavanja. Napravili smo neku mini farmu koju ćemo u sljedećim epizodama nastavljati sa pravljenjem. I vidimo se uskoro. Ćao!